9.18, dobro jutro još jednom. Ja ovako svakog dana imam sada to da... A nemam nekog stilistu, ličnog kreatora, dizajnera i ja sad prosto imam tremu kad je kod mene troje ljudi koji se negde bave ovako tim outfitom, izgledom, jel tako? Kako bih ja, ako bi bio procenjen, ima sad u onim popularnim emisijama neki malo zabavniji karakter nego što je jutarnji program, znate ono, kad dođu gosti, pa onda analiziraju kako su se obukli neke poznate ličnosti ili neki ljudi, političari, kako god. Neću tražiti analizu moje garderobe, ali ćemo malo pričati, evo, pa možda i o maturama, zašto da ne, to je aktualno ovih dana i uopšte svema onome što je aktualno. Mislim da se sada već najavljuje ona letnja kolekcija, ispravit ću je moji gosti ako grešim, ali u svakom slučaju negde proleće, leto je trenutno. Sa nama ovog jutra Ana Ristić, koja je, ja ne znam, ajde da kažemo modni dizajner, možemo tako, mada ima i više nekih zanimanja, pa onda Teodora Živković, koja je između ostalih zanimanja i studija i svega modni bloger, jel tako? I sad onda možemo da kažemo da je naš gost Filip Cvetković modni šminker. Tako je. Ja nisam modni voditelj, ali ajde, malo pričat ćemo ovoga jutra i o tome. Ti se već baviš negde i dizajnom i edukacijom sada mlađih. I evo već godinama unazad i čini se nekako i škola mode i lepote i dizajn, evo recimo na Novopazarskom univerzitetu, menja se pomalo ta slika u Nišu, imamo, ne znam, sada i taj Fashion Week, ima nekakvih dešavanja ovde kod nas i možda koliko god sada negde mi to možemo počinjati da se prate i neki trendovi. Naravno, slika o Nišu kao modnom gradu se naravno promenila. Niši su naravno uvek pratile modu, jug Srbije nekako od davnina ide ka tome da je nekako nakit i garderoba jako bitan i zbog veselja, zbog temperamenta, a do sada nismo imali te manifestacije u kojima smo mogli da pokažemo kako rade naši učenici i studenti. Ovog puta sada imamo, eto, Nišku nedelju mode koja će se održati 3. juna u hotelu Aleksandar u Nišu, a postoji i modna revija koja će se održati na noći muzeja 7. znači subota uveče u 21:00. Imaćemo prvo predstavu koju je spremila koleginica Jasminka Hodžić sa glumcima, Nušićev monolog, a nakon toga od 21:15 bit će modna revija koju su pripremili učenici škole mode i lepote. I jedan još malo pa više neće biti učenik škole mode i lepote. Ja ne znam, valjda je prava stvar kada još dok se školuješ za nešto, ti postaneš toliko tražen da ja ne znam kako ćeš ti sada svoje matorske obaveze da završiti, pored svih onih drugarica, koleginica koje žele da ih ti zapravo našminkaš za maturu, jel da? Pa svoje maturske obaveze stavit ću po strani. Prvenstveno da bi svoje drugarice i koleginice našminkao. Gledaju ovo i profesori, da znaš, tako da... Dobro, i profesorke. Ja bih pripazio šta pričam. Znači i oni su bitni, naravno, pored mojih drugarica. Tako da obratit ću pažnju prvenstveno na njih, a posle toga i na sebe. Dobro, i sada kada vi ovako dizajneri i profesori i šminkeri odradite svoj posao, onda tamo ima nekih ljudi koji reklo bi se čemu sad to služi, ne znam, postoje oni modni blogovi koji kažu, to ništa nije dobro, ovo je dobro, ovo valja, ovo ne, ovo je in, ovo nije, otkud pravo vam, kako sad to, ne znam, kako se to negde pojavilo, a zaživjelo evo i kod nas, i sve to meni simpatično negde, moram da priznam, a i lepo delo je. Jel te? Evo negde ti imaš svoj već modni blog koji funkcioniše, jel da? Da, imam blog skoro godinu dana. E sad, kako to funkcioniše i odakle imam pravo? Mislim, moda je moj hobi, studiram arhitekturu, moda je moj hobi. Jednostavno, to je mesto gde ja želim da predstavim ostalima svoj stil. Tako da, eto, ja ne kažem da nešto mora, jednostavno, ako se ljudima to sviđa, oni to prate. Postoji sad mnogo modnih blogova. Mi ćemo vidjeti i neke fotografije ili tako koje ti inače radiš sa svojim kolegama, gde su zapravo neke, to su sad odevne kombinacije koje je nekakvo tvoje viđenje i preporuka, jel tako? Da. Znači, jednostavno, kada imam vremena, pored ostalih obaveza, odradim neko slikanje, da predstavim to što bolje sa kolegama, fotografima. I naravno, tu je komentar zašto to preporučam, jednostavno, i to je neko moje viđenje trendova.
I sad, osim što ti ovako, kao jedan studentkinja arhitekture, sada voliš ovde da pišeš kao moda blogerka, ti čini se ovde voliš i da poziraš, pošto ja koliko vidim, ovo nije nekinka profesionalna, nego si ti, jel da? Volim da poziram. Znači i to ti ide da ruke, jel da? Pa mora. Pa dobro, kao što primećujemo. I sad neko bi se pitao kako se stigne pored svega sad, evo, taj junski rok, pa ti sad imaš tu nekih obaveza, a onda nekako ovo su dodatne nekakve obaveze. Pa jeste teško, mislim, stvarno još uvek nisam uspela da onako napravim neki savršen balans između tih obaveza, tako da pišem kad god stignem. Uh-huh. Nije to nešto redovno, nekad više, nekad manje, ali kad god mogu, radim to. Uh-huh. I je li ima nekih komentara sada da ljudi pročitaju, znači ono što si ti napisala, pa sad kažu, ne znam, ma ovo je tako, ovo nije tako, ovo valja, ovo ne valja, ne znam sad, evo, plavo, žuto, ti kažeš da, neko drugi kaže, ma ne. Pa dobro, znači, to je sve jednostavno, znači, meni se tad nosilo plavo, žuto, možda ga sad ne bi obukla, ali eto, da ljudi razmisle malo o tome, možda se još nekome dopadne, a do sad nije razmišljao o toj kombinaciji. Uh-huh. Dobro. Koliko se sad u tim nekim, kada kažemo, kolekcija za ne znam sada, evo, proleće i leto 2014. godine, koliko zaista ima toga što možda dizajneri prate zaista onako sada je ova recimo boja ili ona boja u modi? Ovog puta za sezonu ovog leta najviše su zastupljene digitalna štampa i sve vrste printova na tekstilu. Mm-hmm. To je nešto što je sada trenutno trend, već tri godine unazad prati Srbi scenu, mm-hmm, tog modnog trenda. Tako da su tu u sklopu te štampe ubačeni... Šta možete doći? To je nasuprot od analogne štampe. Ja sad ovako sa svojim televizijskim obrazovanjem, novinarskim, meni to termini... Izabrali smo Vladu za Dezen za digitalnu štampu. Ovako kako te vidimo, dobro, mi, imamo digitalni mi te transpuntujemo, odavde, eto, transpuntujemo te na tekstilu, dobro, i svuda se pojavi Vlada i eto, to je taj digitalni, znači, print fotografija, bukvalno onako kako je vidite, sa malim obradama. I to je nešto što je vrhunska tehnologija, nešto novo u dizajnu tekstila inače, pa se to provlači kroz modnu scenu, gde imamo, na primjer, prirodu, imamo fotografije, recimo sada žena na majicama, cveće je jako zastupljeno, ti cvetni floralni motivi. Zatim se pojavljuju neki elementi prirode tipa Afrika kao inspiracije, pa imamo fotografiju celog ambijenta koji je isprintovan na haljini. To je nešto što je sada trend. Međutim, za mature ne preporučujemo, osim nekih floralnih elemenata, da se pojavljuje recimo eto, nešto što je više za neke druge varijante, tipa kao letnja haljina na plaži ili za izlazak. Uh-huh. Za maturu ipak treba obući nešto elegantnije, nešto od kvalitetnih materijala kao što su svila, neki možda svilini saten, pamučni saten i tako. Uh-huh. Što se tiče Fashion Cornera, to je jedna sjajna stvar u Nišu gde ti takođe uzimaš svoje učešće i meni se čini da je to donelo nešto što do sada nije postojalo, da mi, pored nekakvih ovih brendova i serijske proizvodnje, cenimo unikate. Jeste, mi smo zato i otvorili udruženje Fashion Corner, baš da bismo podstakli taj impuls kod ljudi da počnu da više cene ono što je unikatno u odnosu na ono što je mas proizvodnja. Negde smo preplavljeni time, pa se dešava da na istoj manifestaciji imamo više istih haljina. Što ćeš da se složiš, nije dobro. Iako to nose različite osobe, nekako je servirano da se sve to nosi na isti način. Tako da moja preporuka je uvek da pratite svoj stil. Prvo izaberete ono što je u skladu sa vama i sa vašim karakterom, pa tek onda birate ostale propratne elemente uz odeću, kao što su obuća, frizura, šminka i tako dalje. Imamo nekog na vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Kako? Izvolite. Da li se čujemo? Čujemo se, samo malo utišajte TV, ja vas čujem, ali zbog mikrofona je malo slabije. Evo, sad sam potpuno utišala TV, nadam se da me dobro čujete. Dobro, čujemo vas, izvolite. Teodora, pitanje za nju. Videla sam njene slike upravo, interesuje me da li ona daje savete, da li nekako može da se dođe do nje, kako bi nam dala savete za oblačenje. Da, dobro, da. Evo, možete, jeste to hteli da pitate? Da. Evo, čućete sada odgovor upravo. Hvala vam što ste nam se javili. Evo, kako mogu ljudi dođu do savjeta?
Veoma lako. Znači, jednostavno na Googlu Teodora Živković blog. Tu je stranica mog bloga gde postoji još mnogo, mnogo više fotografija. I imate, znači, kontakt, moj e-mail. I jednostavno na e-mail možete mi pošaljati bilo koje pitanje, sliku, recimo haljine, sad koje cipelu, to se već dešavalo. Da ljudi pošalju jedan odevni predmet i ajde sad šta da ga kombinuju, tako da slobodno kontaktirajte me preko bloga i e-maila za sve. Evo, čuli ste kako to sve funkcioniše. Kako funkcioniše sada šminkanje? Jer ja onako malo ovaj puder moram da stavim sada tu zbog ovih reflektora, mada verujem da postoje još neki trikovi za muškarce, kao što postoje trikovi za dame. Kada su svečane prilike, naravno poput matura, onda preporučujemo da se stvar prepusti profesionalcima. Ali jel postoje i tu nekakvi trendovi? Ne znam, to sam čak i ja primetio, ima sad one nekako obrove, one kod devojaka su malo, ko što to nekad bilo, da. Pa da, naravno, postoje trendovi. Što se tiče konkretno matura, devojka ili devojčica koja završava sad školu, trebala bi da izgleda u toj večeri glamurozno. Pored haljine ja uklapam i šminku. Ovo je konkretno saradnja sa prethodne slike, konkretno saradnja sa Anom Ristić. Uklapam uz odevnu kombinaciju i šminku, znači da jedan deo bude naglašen ili oči ili usta, ali kao i prošle sezone, trend ove sezone je crveni karmin, tako da to je to. Što znači, ne mora sad tu da se ide negde toliko daleko na ono što je sad popularno, ne znam, nekakvu hirurgiju, estetiku, to može i šminkom da se nadomesti. Da, naravno. Dobro, mislim, nismo plastični hirurzi, ali možemo neke stvari da sredimo i da popravimo. Ovde vidimo neke fotografije i šminku koje je, ajde tako da kažemo, klasična ženska, ne znam večernja ili kako god, ja sad ne koristim termine koje dovoljno dobro ne poznajem, ali ti si jako dobar i u body artu i u nekim ovako zahtevnim kombinacijama, to smo mogli da vidimo sa takmičenja kojih je bilo unazad. Da, pa pored klasične šminke bavim se i body artom, to naravno ne može da se primeni za matursko veče ili kako god, ali to se najčešće koristi u pozorištu, imam se odličnu saradnju sa lutkarskim pozorištom u Nišu, tamo radim i šminkam glumce. I tamo ideš upravo nakon ovog jutarnjeg programa, je li tako? Dobro, ne smemo te mnogo zadržavati, znam već da je neophodno šminkanje tamo kod njih. Neka opšta preporuka je li postoji sad, evo, za ove koji će sada koristiti, za ove, ne znam baš da li muški to koriste kod nas, ali da mi u svakom slučaju da, što se šminkanja tiče za ovu sezonu? Što se šminkanja tiče za ovu sezonu, kao što sam i rekao, ponovo je in crveni karmin i neka beauty varijanta što se tiče oči. To sada svako ko se dovoljno dobro razume, ja verujem da zna šta znači. Ako hoće dodatni savjet, čuli smo kako mogu da ga dobiju od tebe, je li tako? Da, slobodno, znači svako ko želi. Nego, je li ima tu sad neki bilo kakav savjet od vas troje, ajde, možda ponajmanje od Filipa za muškarce? Ne znam kako se sad evo dame da nam bude ovako pa lepa preporuka od Teodore, pa ne znam, uglavnom vi tu iz Fashion Corner odradite za dame da ne počnu da nam zaostaju, ne znam, gospoda i momci. Pa što se tiče gospode i momaka, mogu da pogledaju i svetske blogove koji se bave muškom garderobom, između ostalog, da vide šta su svetski trendovi. I nekako danas matura više nema taj prizvuk kao ranije da je odelo obavezno za maturu. Mogu da se posvete nekom svom stilu i da u skladu sa sobom odaberu ono što bi nosili. Bitno je da to bude i u skladu sa godinama, zato što se dosta često dešava da imamo starije koji se oblače kao mladi i obrnuto. Tako da je to negde kategorija koja bi trebalo da se prati. Znači, ja moram da pazim, sve se plašim, Teodora će krenuti da kritikuje voditelje negde i moram onda da vodim računa. Ali vi ćete mi pripomoći tu malo, pa ako usledi kritika, da bude pozitivna. Hvala mnogo što ste bili naši gosti u GTA da popričam o ovoj interesantnoj temi. Malo su teška vremena, ali lepo smo uspjeli malo da razveselimo ovo jutro, ja verujem. Jesmo, hvala na pozivu.
Hvala. Hvala vam još jednom. D33, ostanite dalje sa nama. Najavljamo jedan lab koncert, Trio Anima. Sve se to dešava na Fakultetu umetnosti, dakle, sala u Knjaževačkoj ulici. Pre toga ćemo, ja mislim, imati EPP blok, ukoliko nismo već imali, ili smo, čini mi se, već imali. Ako smo imali, onda sledi sada jedna muzička numera kao uvod u naše sledeće gostovanje i najavu koncerta koji će se desiti sutra uveče u sali Fakulteta umetnosti.